Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video klip iz, kao što vidite, veoma sunčanog Beča. U ovo doba godine može da bude jako hladno, može bude onako, ali da bude sunčano, to boga mi ne može. Tako da evo, danas nije nešto previše hladan dan i kao i svuda na svetu mislim da se to nigde ne menja, otprilike svi molimo Boga bude što manje hladno, da što kasnije palimo grejanje, pa tako i ovde. Današnja tema koju bih voleo da pričamo je da vidimo šta možemo da uradimo da zaradimo neke pare sa strane. Znači, ako nemate posao ili ako ne želite da tražite posao jer ste student ili ste možda nesposobni da radite puno radno vreme, ne želite i tako dalje, pa da vidimo koje su nam to opcije. Ja sam izabrao 3 opcije. Jedna vam je celogodišnja, jedna je letnja, a jedna je zimska. Popričat ćemo još i o nekim drugim stvarima, znači malo čisto da skrojimo te ivice, da izbegnemo neke greške koje ljudi u suštini često rade, jer vidim po komentarima šta mi ljudi komentarišu i kad su besni, i kad su radosni i kad su ljubopitljivi, tako da počnemo. Stvar koju možete raditi preko cele godine, ja to ranije nisam ni znao, je da donirate svoju plazmu. To ne znači da sad uđete u kuhinju da izvadite svu plazmu koju ste kupili za dete, nego plazma iz krvi koja se skuplja i koristi za šta god se koristi. Nemam pojma zašto se koristi, uglavnom jedan moj kolega s posla mi je to rekao da može da se radi, onda sam ja to proverio i to je stvarno tako. Plazma, to je znači bezbolan proces, izvede vam krv i dobijete od 20 do 40 evra, zavisi gde vi to radite. Ako izguglate plazma, donacija plazme, Beč, izaći vam, meni izašlo prvo Plazma centrum se zove mesto, tako da možete da odete tamo i to da probate. Oni vam prvo naprave preglede, znači da je to sve zdravo, da ste zdravi, da ste pravi, znači to podrazumeva da ne možete da dođete pijani ili mislim da budete generalno u dobrom stanju. I mislim da na svake 2 nedelje možete da uzmete neki 40 evra, što nije mnogo, ali u situaciji kada vam bukvalno znači život je mnogo. Jer ja sam dolazio u situacije kad sam bacao pare, a bilo je situacija, ok, imam pola paštete za sledeće 3 dana, imam jedan stari lebac, da vidimo kako ćemo gozbu da pravimo. Tako da kogod je bio u toj situaciji može da razume šta znači 40 evra. To je varijanta koju uvek možete da uradite. Druga varijanta vam je zimska i to je sad upravo počelo. To je u ovim isto agencijama za čišćenje, to je u ovim firmama za čišćenje, traže se ljudi za čišćenje snega. Znači, to je bar bilo pre godinu ili 2 dana, pošto se ja time nisam bavio, ali su mi nudili. 800 evra imate mesečno i sad možda i više, nemam pojma. 800 evra je mesečno i vi ste tu da čistite sneg ako on padne. To je lutrija u tom smislu što može se desiti da sneg uopšte ove godine ne padne, vi ćete svakako dobiti pare, a u slučaju da pada 60 dana, vi ćete 60 dana da lopatate. S obzirom da je Beč iza Alpa, mislim da sneg ovde generalno ne dolazi, bude 2-3 dana, 5 dana snega, ali to je sve. Ali, ono što je bitno kod ovog posla je da kad vas zovu u 2 ujutru, u 2 ujutru svi pojavljujete, čistite sneg. Znači, vi ste za to plaćeni da budete tu u rezervi, a ako zatreba, znači vi skačete i čistite. Ne možete u slučaju da radite neki drugi posao, pa kao i ovde ste kao učarili 800 evra, da se ne pojavite, jer u tom slučaju već slede represalije, ja ne znam koje su, ali mislim od vas se očekuje da ispoštujete vaš deo dogovora. I sada stižemo do najlaganije varijante, najlagodnije varijante kojim se ja iskreno bavim kada dođe lepo vreme. Mislim, to je isto kao celogodišnja varijanta, ali u suštini najrealnije kada dođe lepo vreme, a to je da skupljate konzerve i flaše. Svaka flaša staklena od pola litre, pivska, ili od nekih tih sokova koji se pune od pola litre,
se plaća 20 centi, a svaka konzerva je 25 centi. Ima tu još nekih malo većih flaša, ima tu nekih fazona, ali u principu ovo vam je 98% slučajeva ćete na ove naići. I one postoje automati u svakoj prodavnici. Sada već, pošto je to počelo prošle godine, ali sada već u svakoj prodavnici možete naći automat za reciklažu i vi donesete te flaše konzerve, ubacite, dobijete kupon i taj kupon date na blagajni. Možete kupiti u prodavnici s tim kuponom što hoćete, a možete dobiti i novac. Tako da u principu je sve jedno kako god vama odgovara. Leti može stvarno se uzme dobra lova od toga, zato što leti ljudi izlaze, sede na reci, piju pivo i onda ja bukvalno sedem na biciklu sa sinom i on skače i skuplja i mi donesemo kući pun džak i ti možeš da zaradiš, mislim, ako ti je primarni cilj da zaradiš, možeš da uzmeš za veče 20, 30, 40 evra, zavisi koliko si se potrudio i šta si hteo da uradiš, da li je to sad bio cilj da baš skupljaš, pošto nama nije sad cilj da idemo da skupljamo konzerve, nego odemo, tako provozamo se biciklom, uzmemo, napunimo, malo mi donesemo, levo desno, ja pokupim sa posla i odemo u prodavnicu za 20 evra, on kupi neke slatkiše, ja kupim pivo i Bog da nas vidi, za džabe. Nema lepšeg osjećaja nego kad imaš utisak da si nešto dobio za džabe, jer nisi dao svoje pare, uslovno rečeno. Tako da imate i tu opciju. Tako, možete da date plazmu, možete da skupljate konzerve, da ih reciklirate i možete čistite sneg. To je nešto što mi je palo na pamet ovih dana kad sam razmišljao, jer je bilo počeo nešto kao da proveva neki snegić i onda sam shvatio da mnogi ljudi nemaju nikakve solucije, da recimo nisi još uvek našao posao, sediš s rukama u džepovima, pa što se kaže bolje išta nego ništa. Teo bih još nešto da je raščistimo kad smo već pri ovoj temi. Primetio sam jednog dečka koji stalno po raznim nekim grupama stavlja svoj CV, svoj Lebenslauf, svoj živopis i stavio ga na engleskom. I sad dobio već neke komentare kao trebao bi da ga prevedeš na nemački, gde on čovjek uporno stavlja na engleskom i gde uporno neće ga prevede na nemački i uporno ne može nađe posao. Danas imate Google Translate, imate AI, mislim, zaista nije nikakva nauka napraviti svoj Lebenslauf, svoj CV na nemačkom. Mislim, to zaista nije nikakva nauka, vi ne morate znate nemački da biste napravili dobar CV. I to je jako bitno. Morate da razumete da li ste u Nemačkoj, da li ste u Austriji, da li ste u Švajcarskoj, potpuno je nebitno. To je maternji jezik tih ljudi, ta zemlja funkcioniše na tom jeziku. Ne možete vi biti bolji od ostalih i kao ja, meni je to, sa onim našim klasičnim ružan jezik ja ne mogu, pa mislim snađi se, ne znam šta ti kažem, mislim naučiti jezik za toliko malo, znači ne treba sad da raspravljamo o Goetheu i Schilleru, nego pričamo o tome da trebate bukvalno znate se predstavite, to je sve, a sve ostalo će Google Translate da uradi za vas i da pokažete malo dobre volje. U ostalom stavite se vi u tu situaciju. Zamislite da je situacija kao što je ono u Nadrealistima, da sad Šveđani dolaze kao u Bosnu, zato što kao kod njih rata, kod nas je sve najbolje, što je bio onaj skeč. I sad zamislite vi u toj situaciji, neki stranci dolaze da traže posao kod vas, a neće da nauče ni malo jezik. Pa mi bismo ih prvi šutnuli u dupe i rekli, ajde beži kući. Mislim, ja znam kakvi smo mi. Rekli bi, ajde pali, ne možeš da naučiš ništa, mislim, pošto smo i gostoljubivi i mi bismo ih sve prihvatili, jeli, na prvu loptu, a posle je bilo, u čemu je problem, dečko, ne možeš da naučiš da kažeš dobar dan. I koliko se mi oduševljavamo kad stranci nauče naš jezik, jer imate onog dečka, onog Brazilca, imate par nekih ljudi koji su tu na internetu, koji su potpuno stranci, koji su naučili srpski i da se ljudi tim oduševljavaju. Tako da razumite da vaše znanje jezika, vaša želja naučite jezik će vas odvesti daleko u životu. Tako da ako pravite CV, ako se prijavite za posao, napravite to na nemačkom, pa posle šta bude, neka bude. Šta da se radi. Ali nemojte biti svojeglavi kao na engleskom, jer engleski ovde nije, engleski je znači za neke više krugove. Ako ste vi sad izvanredni programer ili ako ste direktor firme koji će da napreduje u još većoj firmi, mislim, ok, engleski naravno, jer ljudi moraju vama da se šlihtaju, a ne vi njima. Ali ako ste u obrnutoj situaciji da vama nešto treba, ne vi njima, nego oni vama, onda se vi prilagodite, a to znači naučite jezik makar malo i prevedite to što treba se prevede. Isto tako razmišljajte kada radite te CV-eve, pošto sam ja to video kad sam živao na Malti,
a sledeću ću epizodu pričamo o svojim dogodovštinama na Malti i o savjetima za Maltu. Radio sam u Jisku, onoj firmi isto slično kao Ikea, i onda sam bacio pogled na neke CV-eve koji su ljudi isto dostavili i to su baš neki naši ljudi bili, jer naših ljudi, hvala Bogu, ima svuda. I onda vidim CV, piše kao, ne znam, od te i te godine do te i te godine radio u kafiću Royal u Aleksandrovcu. Mislim, to nikog ne interesuje. Kada pravite CV, napravite taj CV da to bude reprezentativno, da se vi pokažete u najboljem svetlu. Posla ima koliko hoćeš, mislim, ja to mogu objektivno kažem. Jednostavno, ljudi, kako svi ovi sad Pakistanci, Indici i ovi dolaze kod nas, pa mi sad dolazimo kod ovih, to se sve preliva, posla ima, što kažu ko će da radi. Ali malo, samo treba se potruditi i to je sve. Takođe, još jedan savjet bi vam dao, ako radite ovde bilo šta, neka to bude mesec dana, neka bude 2 meseca, se desi pa ostanete bez tog posla, šta god. Potrudite se bilo gde da radite da vam daju pismo preporuke. Ja sam to skupljao ranije isto. Znači, kad završiš sa poslom u nekoj firmi, zamoliš da ti, mislim, naravno ako nisi tamo ukrao nešto pa te otpustili, ali zamoliš da ti napišu da si bio dobar radnik, da se, znaš, kao, nešto ukratko, oni imaju te forme. Bio je dobar radnik, pojavljuje se na vreme, odgovoran, tralala. Zato što to isto jako mnogo znači, zato što je to ta neka piramida, kada negde dođete i nemate nikakvo iskustvo ni u čemu, ili imate 100.000 godina iskustva, ali jednostavno niste odavde i ljudi vas ne znaju, posao će se teže nalaziti. Naravno, nije da se neće naći, ali to će ići teže pa dok se ubode. A sa druge strane, ako oni pročitaju, ti koji zapošljavaju, da ste vi već negde radili, ovde to već vas diže na neki novi nivo. Tako je meni isto i na Malti bilo. Znači, čim si završio posao, čim si radio bilo šta negde, oni kažu ok, znači s ovim, ovo je već u sistemu. Tako i za ove druge poslove. Tako da, ljudi, malo smo pričali o ovim stvarima, to sam teo, jer sam razmišljao ovih dana šta bi trebalo se ispriča i shvatio sam da moram samo da se vratim u tu poziciju nekoga ko počinje od nule. Tako da, ovo su neki moji savjeti u vezi toga, kako može da se nagrebe neki euro, neki cent i razmišljajte šta radite. I da, još jedna stvar, nemojte ništa raditi preko agencija, to sam možda već rekao, ali ću reći opet, ništa agencije, nego sami. Lepo imate oglase, imate, brate, Google Translate, pa translateujte i nemojte se stidite ničega, samo hrabro i sve će doći na svoje. I molim vas, nemojte slušati ove ljude koji pričaju kako ovde ništa ne valja. Meni neka žena komentarisala nešto kao lažeš ovaj narod. Što lažeš ovaj narod? Evo sad ću vam kažem zašto ja lažem ovaj narod. Ako ja lažem vas, onda lažem i sebe. Kažu ljudi nije Beč siguran kao što je bio, nije, slažem se. I to su uglavnom komentari ljudi koji su ovde po 30 godina. To su one prve, druge generacije kada je ovo bio raj na zemlji. 90. osim u našim nesrećnim zemljama, su bile generalno raj na zemlji za celu Evropu. Bilo je para, nije bilo izbeglica, nije bilo ničega. Mislim, izbeglica smo bili mi, ali nije bilo izbeglica ovih što dolaze sa Bliskog istoka. Znači, nije bilo Evropske unije, nije bilo Poljaka, Rumuna i posle bilo koliko hoćeš, para je bilo koliko hoćeš. To je bio drugi svet, taj svet više ne postoji. Ali u odnosu na to kakav je danas svet, a svet je loš, ova zemlja je i dalje dobra. Znači, ne možemo postavljati te neke granice kao da je sada 1985. jer nije. I ne možemo biti razmaženi i govoriti o tim stvarima ovde, ovako, ovde, onako. Mislim, ljudi, ovaj grad ima 2 miliona stanovnika. Što očekujete da je ovo ko Zrenjanin? A inače, ako ćemo iskreno, u Zrenjaninu sad 10 puta gore nego u Beču što se tiče sigurnosti svega, jer s ovim ćacima i s ovim budaletinama koji su na vlasti, znači iskreno 3 puta pre bi birao Beč. Tako da ne nasadajte na glupe priče, vi gledajte svoju priču, ničija priča nije ista. Ako vam neko kaže ja sam bio, nisam mogao rađen posao, slažem se, može se desi. To se i meni desilo kad sam došao, jedva sam posao našao, za malo se vratim kući, pa nisam jer je bila korona, bila zatvorene granice. I eto, jedan pogrešan potez. Tako da svako ima svoju sudbinu, svako ima svoju priču. Ako vas nešto ljudi interesuje, pišite, komentarišite kao i do sada, pa se čujemo u sledećem videu. Hvala vam svima što me pratite.